50 mađarskih fraza koje morate znati. Ćao svima! Dobrodošli u naš novi video. To sam opet ja, Judith, sa novim videom. Danas ćemo se zabaviti dok učimo, ali ovaj put idemo na jezičku avanturu. Spremni za nešto novo? Pripremite se, jer uranjamo u divni svet mađarskog jezika. Biće to nezaboravno iskustvo. Spremite se da naučite 50 konverzacijskih fraza koje će vas naterati da pričate kao lokalac u tren oka. I ne brinite, ponavljamo sve na kraju da biste to dobro zapamtili. Uživajte u učenju. Prvo poglavlje, mađarska reč za zdravo je sija. Kao da kažete vidimo se kasnije, ali zapravo samo kažete zdravo. Drugo poglavlje, da biste rekli doviđenja na mađarskom, kažete vislat. Zvuči malo kao čarobni latte, zar ne? Treće poglavlje, da biste rekli molim vas na mađarskom, kažete kerlek. Kao kerlek, ali sa malo mađarskog šmeka. Četvrto poglavlje, da biste rekli hvala na mađarskom, kažete köszönöm. Peto poglavlje, da biste rekli da na mađarskom, kažete igen. Šesto poglavlje, da biste rekli ne na mađarskom, kažete nem. Sedmo poglavlje, oprostite, let's try that again. Da biste rekli izvinite na mađarskom, kažete elnézést. Osmo poglavlje, žao mi je, let's try that again. Da biste rekli žao mi je na mađarskom, kažete sajnalom. Deveto poglavlje, kako si, let again. Da biste rekli kako si na mađarskom, kažete hoj vajd. Deseto poglavlje, da biste rekli dobro sam, hvala na mađarskom, kažete jol vagyok, köszönöm. 11. poglavlje, da biste rekli kako se zoveš na mađarskom, kažete hogy hívnak. 12. poglavlje, da biste rekli zovem se na mađarskom, kažete a nevem. U redu, idemo na 13. poglavlje, da biste rekli drago mi je na mađarskom, kažete örülök a találkozásnak. Zar nije divno? Hajde, pokušajte. Prelazimo na 14. poglavlje. Da biste rekli odakle si na mađarskom, kažete honnan jött. To je odlična fraza kada upoznajete nove ljude. Zašto je ne biste vežbali nekoliko puta? Sada istražimo 15. poglavlje. Da biste rekli ja sam iz na mađarskom, kažete vagyok. Ovo će vam dobro doći kada se predstavljate. Pokušajte da kažete sa svojim rodnim gradom ili državom. Na primjer, možete reći Budapest vagyok ako ste iz Budimpešte. 16. poglavlje. Da biste rekli koliko imaš godina na mađarskom, kažete hány éves vagy. 17. poglavlje. Da biste rekli imam godina na mađarskom, kažete éves vagyok. 18. poglavlje. Da biste rekli govoriš li engleski na mađarskom, kažete beszélsz angolul. U redu, pokušajmo ponovo. Da biste rekli malo pričam mađarski na mađarskom, kažete egy kicsit beszélek magyarul. U redu, hajde da pokušamo ponovo. Da biste rekli možete li mi pomoći na mađarskom, kažete tud segiteni. Još jednom, pokušajmo ovo. Da biste rekli ne razumem na mađarskom, kažete nem értem. 22. poglavlje, možete li to ponoviti? Let's try that again. Da biste rekli možete li to ponoviti na mađarskom, kažete megismételné. 23. poglavlje, šta ovo znači? Da biste rekli šta ovo znači na mađarskom, kažete mit jelentez. 24. poglavlje, koliko ovo košta? Let's try that again. Da biste rekli koliko ovo košta na mađarskom, kažete menibe kerül. Da biste rekli gde je toalet na mađarskom, kažete holva na mosto. Da biste rekli treba mi doktor na mađarskom, kažete szükségem van egy orvosra.
Da biste rekli pozovite policiju na mađarskom kažete hívja rendőrséget. 28. poglavlje. Da biste rekli izgubila sam se na mađarskom kažete eltevetem. 29. poglavlje. Da biste rekli molim vas račun na mađarskom kažete kerhetem asamlat. 30. poglavlje. Da biste rekli koliko je sati na mađarskom kažete hanj ora van. 31. poglavlje. Gde je železnička stanica? Da biste rekli gde je železnička stanica na mađarskom kažete holvana vasutalomas. 32. poglavlje. Kako da stignem do Agen? Da biste rekli kako da stignem do na mađarskom kažete hoď jutokel. Molim vas meni. Da biste rekli molim vas meni na mađarskom kažete kerhetem azetlapot. Da biste rekli želeola bih na mađarskom kažete seretnik. Da biste rekli imate li na mađarskom kažete van. Da biste rekli ne znam na mađarskom kažete nem tudom. U redu da nastavimo. Da biste rekli gladan sam na mađarskom kažete ehes vađok. Pokušajte. Odlično. Sada idemo dalje. Da biste rekli žedan sam na mađarskom kažete somjas vađok. Hajde, probajte. Odlično vam ide. I na kraju da biste rekli umoran sam na mađarskom kažete farat vađok. Da čujem kako to izgovarate. 40. poglavlje. Da biste rekli srećan sam na mađarskom kažete boldog vađok. 41. poglavlje. Da biste rekli tužan sam na mađarskom kažete somoru vađok. 42. poglavlje. Da biste rekli ljuta sam na mađarskom kažete merges vađok. 43. poglavlje. Da biste rekli hladno mi je na mađarskom kažete fazom. 44. poglavlje. Da biste rekli vruće mi je na mađarskom kažete melegem van. 45. poglavlje. Da biste rekli volim te na mađarskom kažete seretlek. Da biste rekli nedostaješ mi na mađarskom kažete hiajzol. Da biste rekli vidimo se kasnije na mađarskom kažete visontlat asra. 48. poglavlje. Da biste rekli laku noć na mađarskom kažete jo esakat. 49. poglavlje. Da biste rekli dobro jutro na mađarskom kažete jo regelt. 50. poglavlje. Da biste rekli dobar dan na mađarskom kažete jo napot. I to je to, dragi moji. Hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja. Upravo smo prošli kroz 50 osnovnih mađarskih fraza. Možete li da verujete? Nadam se da ste uživali i da ste naučili nešto novo. Znam da je ovo puno informacija, ali ne brinite, vežba čini čuda. Samo nastavite da vežbate i sve će doći na svoje mesto. Nastavite da slušate ovaj video, koristite ove fraze u svakodnevnom životu i pre nego što to shvatite, pričat ćete mađarski kao profesionalac. Verujte u sebe. Hvala vam što ste mi se pridružili u ovoj jezičkoj avanturi. Vaša podrška mi mnogo znači. Ne zaboravite da lajkujete, pretplatite se i kliknete na zvonce za obaveštenja za još jezičke zabave. Tako ćete biti u toku sa svim novim lekcijama. Do sljedećeg puta, ostanite radoznali i neka vaši mozgovi uče. Vislat, vidimo se uskoro.